Mladi ljudi u Srbiji su kreativni, imaju dobre ideje, a ono što im možda nedostaje jeste znanje gde te ideje i na koji način mogu realizovati, odnosno informacija šta im je sve dostupno od fondova i koji sistemi podrške im stoje na raspolaganju. Upravo zbog toga se sprovode treninzi poput uvoda u kohezionu politiku Evropske unije, koji je projekat Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja u partnerstvu sa Regionalnom razvojnom agencijom Srem i Regionalnom razvojnom agencijom Jug. Prvi deo dvodnevnog treninga održan je danas u inovacionom startup centru Stara Pazova u prisustvu učenika Staropazovačke gimnazije. Naš cilj u stvari u ova dva dana da im prvo pokažemo, da kažem, gde je njihovo mesto u svemu tome, šta oni mogu da očekuju od toga, šta je to što im Evropska unija donosi već sada, a i u budućnosti, i kako svoje dobre ideje mogu da realizuju uz pomoć Evropske unije, kako bi unapredili prosto kvalitet života i u lokalnoj sredini, a samim tim prosto i u celoj Evropskoj uniji. Koheziona politika, poznata i kao regionalna politika, predstavlja glavnu investicionu politiku Evropske unije, koja doprinosi stvaranju novih radnih mesta, poboljšanju kvaliteta života građana i povećanju ukupnog ekonomskog razvoja kako država članica, tako i Evropske unije u celini. Ona je također izraz solidarnosti s obzirom da se podrška usmerava na manje razvijene regione i države članice Evropske unije sa ciljem da se osnaži ekonomska, socijalna i teritorijalna kohezija Unije. Procenili smo da je interesantno da danas predstavnici opštine i predstavnici, naravno, naše gimnazije čuju danas nešto o svemu ovome. Mislim da je to jako važno, jer neke analize i istraživanja pokazuju da je jako malo znanja o ovakvim fondovima, a zarad potrebe priprema kapaciteta i načina korišćenja svega ovoga, dobro je da postoje ovakve radionice. Aktivnost i jačanje kapaciteta lokalnih aktera i mladih na regionalnom nivou u domenu kohezione politike Evropske unije sprovodi se u okviru projekta Nemačko-srpske razvojne saradnje, koji implementira GIS i ima za cilj razvoj kapaciteta lokalnih institucija i informisanje javnosti, posebno mladih ljudi, u domenu kohezione politike Evropske unije.